Pot of Yarmor, uzmi. Bobi, ajmo još jedan, još jedan, još jedan. Nije se perlao. Nije se perlao, nije se perlao. Oh shit, oh day, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like circus Soleil. This is not the album either, these are just the throwaways. Pozdrav graboljarima, dobrodošli na drugu epizodu Faithful HCF-a. Znači, koliko ja vidim, drugari, mi nismo udarili 100 lajka, nego... Čini mi se 55 dislajka, 0... Ne, 55 lajka, 0 dislajka. Za vreme ovog snimanja, mislim, očekujem ja 100 lajka, ono nije prošlo ni 3 sata od kad je snimljen ovaj klip. Tako da, drugari, ući ćemo u ovu epizodu solo, čekamo Akija. Prvo ću da odem solo u endu da vidimo da li možemo da uzmemo, da napravimo neki farming, pa ćemo, ili da nađemo neki PvP, pa ćemo za to vreme taman će da dođe Aki i on će moći da nam se pridruži. Ako vas zanima koja je ovo pack, ova mi je Verzide V4 by Tori, to kod ste na YouTube nađete ovaj pack, odličan pack za PvP, no mi sviđa. I sad mi se čini da ima kod u endu, tako da bi trebalo da bude prteno. I na jednu stranu enda će biti taj kod, gde će svi da budu, a na drugu stranu ću ja da farmam i da prvom da se snađem. Drugari, pa ćemo da vidimo šta će da se desi. Evo, drugari, imamo odmah lika, udario mi je poizvan 11 sekunde, imamo dva lika i moram ovde da kajtam, znači poizvanovan sam i brate, lik ima, hakere ovaj. Gledajte ovo, nije ovaj legit, ovaj haker. Ništa, drugari, pokušaju na neki način da im kajtam. Ovo je malo zajeban nether, mislim, nether omaga. Malo zajeban end. Ovo lik ima fraud, neće mi popustiti, ali mogu lako da mu iskajtam, nije to veliki problem. Znači, ušao sam direkt u end exit. Znači, drugari, ovako update, tu je s nama Mikiša i Aki, znači, skačemo svi trojicu endima na 3-3, ovo bi trebalo na zemlju. 100% ima lik u endu, jer je kod, skačemo 3, 2, 1, sad. Aki skoči, majmune bolesni. On je prvi uži. A, pfff. A, oćemo kod? A, iće farm, ovo. Samo ne znam gdje je kod. Ne znam ja. Ma nema šta se farm. Evo ga levo, jel se. A, trilika. Potici. Trilika. Trči kod Akija. Nema s njima, Mikiša, trči. Trči kod. Evo sam se, opušta. Ovdje fajte. Idemo. Što bacaš potreba? Te vidim se kepa. Rokaj se, ski. A, ja je hakoj. O, mora s idem s kepa. Ovaj Jerika, hakoj. Da bi mi si išli s kurca. Ja ovog lika rapam. Ovaj hakoj. Oskidaj, jebem im pleme, brate. Imaju šar 3, alo, pazi. Jebem im život, znaš koliko skidaju? Ovaj Jer ima rič, ovaj Jer ima... Evo neki archer ovde, brate. Dođi ga klikam. Ajde, beži, ovi će nas dropaju, ajde. Ajdemo end. Exit. Brate. Mislim na exit. Ne možeš to ima da se fightiš uopšte. Promašiš se. Opet si promašio, Mikiša. Zaborav se da sam vidim. Ček, nemaj, sam da ih namutamo. Pa ćemo izginiti. Urazo, naj Gary ima rič, jebote. Gary is mod. Protoš mi kurac mod. Ajmo fejtimo što. Evo ga lik, dropovao. Klikuj loot, jebote, klikuj loot. Tebro, znaš koji sam loot uzao? Uzmi. Alo, loot za tebe lik. Aje, gazi ga. Ujebem. Aje, 3 na 1, rič ovaj. Chase ga. Idemo, to je ovaj sa dvojicom što bio. Čekaj, da, li imaju archera, ne bali smo ga, poison sam. Beži. Kume, kajte, imaju, beži, ne možemo ovo. Ja mislim nas neće chase-u. Mikiša. Ma neće nas chase-u, bre, bil. Neće nas chase-u, ajde na vatom archerinu. Kaj? Da mu jebimo. You're no longer arch tagged, okej. Ej, ja sam pun sa luda, znate, imam puno stvari, dobro. Neki metodi, chase-u ga. Čemo na archera? Ovo je neki archer. Ne. David Noob, okreni se, Akio, okreni se. Arče, prvi se. Okreni se majmune iza. Ovaj nije ne... A, PvP timer je. Ovaj ovdje, retarde. Možda Mikiša stvarno treba da uzme arče. Ako nema njega, ne možeš da ga uvatimo nikad, koji ti kurac, Aki. A, glupi si, mogli smo ga trop da se... Ugle, šta je narod, retarde. Češ se barda, solo je. Samo pazi na fall trapove. Kogo da ga je Frode brao. Aki, kralj. Dao si mu boost, 5 bloka. Ovo je jaki skip, perli se na njega. Jo, nemam speed, pojbao me speed. Ukrenuo sam nas. Skođi perl. Pelao se, brate, nisam. A ne vide se perle, brate, ovdje kuk se. Ma... Daj te, bro, smara me da ga čistim. Ujebem ti, znaš koliko ljudi ovdje. Pa vidim, ja. Nemoj iskačiš. E, tulik. E, ne, te, nemojte da se razdvajamo, kreteni jedni. Arčer je tu neki, hajde dobro. Gazi mafiksa. Ne, dajmo na bridge, nemoj ga boostaš kao. Tegovan sam.
Ot, gdje nemoj nabrići. Debuffan sam. U, rejpa me! Rejpaju me, Quikchu! Quikchu, alo, momci, momci! Momci! Rejpaju me Archer Invis. Brate, kako tako nema KB lik uopšte? Ne znam, ja idem na Archera pa. A ja sam loko kurac. Imamo oko 10 pota, imamo oko 10 pota. Pazi, pazi, mikša, mikša, mikša. Tegon si, pazi, oni su zajedno Archer taj Invis. Drži ga, drži ga, drži ga, drži gluda. Mi ćemo ovaj. Game jencajem. Ja, pelase, pelase. Mamu, jebem ja ovi genkovi da ti jebem. Ja malo potrebno. Nemoj te na skybiš da se penjete uopšte. Fair bloku si me, pička ti. Alo, Archer, ok. Da imam pota, imam 12 pota. Ja imam još 1, 2, 3. Ja imam 10 pota. Ćemo bežemo polako. Ja mislim da bi trebali da bežemo, zašto ćemo Archer da nasilo ako ništa, brate. Aj, ovog malo, fajti. Blackstar, zna? Da. Plečko kopa ovdje. Vidi se da... Loša pela, loša pela, neko mi problok, mi kiša puši kurac. Ti kažem, ne znaš da si pela... Lik proki kroz mene. Vidu sam, vidu sam. O, ne treba se stavljao, lepo. Ej, moću stavim, brate, šta ima se. Mrzim opet da snijem, igram i se kazujete World War 2. Kid out, kid out. Ne, šta igraš? To igraš kakva igrica, brate. A on bi full invisible, ali ja? Samo ga prati. Kako se zvao? Jo, Black nešto. Black kurac, Black Sabbath, Creator, Iron Man. Black Vars, Black Vars. Best jebem ti vodu. Nije skinu armor, dobro je. Dobar Frod, dobar Frod. To, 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 uzim mu 1-7, Miki. Aaaa, jebem. Ava, UHC player, tetku mu jebem, mrtvo je da mu jebem. Kako ga mrzim, već ga mrzim. Ja sve mrzim. Čekam vas. Yeah, boy. Perlo, lepo. Ja ga čekam na njegovu perlu da ne... Mikiša opet, jebem ti krv. Da bog da umreo od... Da bog da od cilu umreo, znaš što? Ajde. Evo moj. Jo, znaš koji sam u kompu, zašto nisam snimao ovo? Reci ako se perlo negdje. Perlo se prema spawnbe, brate. Ide prema internetu. Da. Evo ga bar, evo ga bar. Kako se zove, kako se zove? Fršovic x bbl. Evo još likovi. Uuu, ima barda, ima barda, ima barda. Trojica, trojica. Nije njegov, nije... Ovo... Ima dva fakcije po dva lika i nas, mi smo trojica. Da, da, pusti mu kilo i barda, pusti mu kilo i barda. Česi barda, česi barda. Ja ću ovo... Fokus i cx bbl, aki, čuješ? Sorry, ne moraš. Imam na exit, da čekam barda. Exit će 100%. Ajde, drži, drži barda, drži barda, drži barda. Aaaaaa, skinu, jebem ti život, nisam ga hapnuo. Fajti koji jebem. Imam još 10 sekunde, samo speed. To opet da platim. Gazi, gazi, gazi. Može mi ih trojica. Evo ga bard, evo ga bard. Taj će nas drain ako ga ne killamo. Imao sam dropenu. Čekaj, neko dete kepa. Uuu, perblokali mi ende, perblokali mi ende. Ja sam exito, mora sam exito. Meče isi u dvojicu. Exit, jelo. Evo, sad ću ja da exitom. Dvojicu su tu, help. Exito sam. I ja sam. Kempa exit. U, ova ima hagbe, brate, nemoguće. Kari ga, kari ga. Ja ću njega onda. Ti iđeš njega, ima haga. Jebem ti, ja me po... Ja mi ga pustaš na mene, skida mi mnogo tako. Jebem ti, kakve me hitove uzima lik, jel ovaj normalan? Možeš upiću, mate. Ovo je baš shit ovaj roll. Kako je što bio? Znaš kako je mi hitu ga uzeo? A ne, Perlos. Nije, nije Perlos. Gde si Perlos? Lele, ja što nemam Feather Falling na ovaj moj kancijski armor. Ili imaš Fishing Rod, luda? Da. Fishing Rod ga. Hop. Oh fuck, nemam speed, neee. Ne, izjebao sam se, otišao mi. Pum, mamu ti jebem, pičku da ti jebem. Mš, neću ga chase. Nek to je njegov friend. Ovo je Archer, nije enchantovan! Perlo se odu, pa nima PvP timer, si to... Nema, nema, hitam ga! Nema, Aki! Nema! Moram ga chase-ama, brate. Ide na Skybridge, chase-am ga na Skybridge. Nemam Feather Fallen, bol me kurac. Nemo, killać, te ne... Kurac, on ima resistance, nemoj, luda. Rip ću ga, ubio sam ga. Ima, jel on to imao beacon-be, brate? Da, imao dva. A, easy. Uj, looting 3, to mi reci. O, imamo... NI! Ne prođem, ne prođem. Da, da, da. A pazi malo.
Znaš šta je bilo, brate? Znaš šta je bilo? Lele, vi ne znate. Lik me knockao and ja se MLG pelom. I ti joj sam snimio, brate, u zadnju sekundu. Ovaj je mrtav 100%, ovaj je mrtav 100%. Promušuje potove. Tega ga, tega. Perlo se. Samo mi kaži da li si... Ne, nije se perlo. Kako ste igli? Ja sam prošao, what? Samo mi kaži da nisi ponad sugar, brate moj. Aaaa... Sada bi bilo da ti kažem da sam se perlo direkt kroz exit. Dobro, skempe exit. Vidi mi, vidi mi, dođi. Gde su, gde su, gde su, gde su? Neklik na entrance, dođi brzo. Evo. Ajde, čekam na exit to. Ajde, čekaj na exit. Zabuo, alo sam, ne znam boli server. Ne znam da je dobro. Pa dobro, save us. Nije, nije. Ja nam imam nikoga ki. Čekaj, mora, mora... Čekaj, pijem speed. E, lik, lik, lik. Ogen, ko, ogen, ko, ogen. Su ovo naši Balkanci? Ne, da, jeste, ali kill ga, kill ga. Ajde, prođi, prođi. Tagu sam pajkita ovog. Nemo njega, evo chasemo Razer ovog. Chase i Razera, chase i Razera. Fokus ga, fokus ga. Tag ga Mikša. Pa ne mogu ti ga blokirat, bre jebote, ko ti je čelo. Ja sam blakan, ja sam blakan, boli me kurac. Ne, pozdrav, pozdrav za Razera, brate, ako gledaš ovo pozdrav za tebe, brate, ali ne mogu da se LM na ovaj server, sorry mate. Ovo nije SL. Da, brate. Kako sam neprecizan, bože. Ovaj AKX, eto. To je to. Ovaj lik rip. On to popio frez. Ljubaj. Jebom vas neki, bre, evo ga lik ovde. Čekaj, bili smo neki. Sve item ovu. Da, be, vrt. Koja fora? Skini ga, skini ga, skini ga. Da ne ide na bridge. Gle, brat, imam i gledao CD na server, pun kurac. Dva puta agan. Jao. Ovaj rip, ovaj ne maš. Ide u krugove. Drainamo ga. Piše mi fan sam, fan sam. Sorry, nema truc, imaš posto. Daj mi kišem novo dobro pož, brate, daj meni sveće. E, likovi, likovi, likovi. Ignoriš ih, ignoriš ih, fokus je Razera. Fokus je Razera. Tagaj ga, tagaj ga. Ne, ne, idemo na bridge, ne, idemo na bridge, ne, ne, od bridge, od bridge, od bridge. Alo, likak je na rodu. Koga jebe, samo Juri Razera, to je to, bravo, ej, drugog. Pajke, evo ga Pajke, ili ćemo na bridge? Ne, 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 ne. Kill ću ga, bre. A ulago sam. Ako ga tega mikiš onda možeš, ali da se... Tagan. Vidim, vidim. Neki dole invis, dole invis, dole invis, pazim. Prvi ga tega, vidim koji. As. Sad ću ti help, to je to. Rip sam ih sve. Odme. Ja ne mogu, čekaj, moram ići pun. Ajde, ja ću se sakrijem pa ću ga arč tagat. Ali ima strength beaked njebot. Imao likove neke ispred kom, da im dole rekordam. Ovo rekordam. Tri komade ispred kom, momci, helpajte! Imamo neke bloody, bloody brate, svi se zovu bloody, šta je ovo? Aki, helpaj, Aki. Imamo strength ovde, imamo strength ovde. Tagan. Ne chasem ja ovog lika. Pobego dan. Stani ispred kom da mogu da ih tagam, borac. Pa brate, ne mogu, moraš da iziš ti malo. I nam pobego brate, možem mi. Da, stegnu. Pićemo gdre, pićemo gdre. To je to, to je to, ulazi, ulazi, ulazi. Zatvori ga, zatvori ga, Aki, zatvori ga, debilu. Ajde, kill. Sad, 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 to. Daj da ga killam za klip, daj da ga killam. A šta ti, brate? To je to, moć. Pa, brate, koji kurac, ja sam bukvalno sam emocionalno. Daj da ga tagam, daj da ga tagam. Dobro, ništa, killite ga, vidim ja nova dva lika, brate, gore što su. Ti ga kille, Mikša. Kille ga, Mikša, idemo mi nova dva. Skoči još jedan. Zamoliš jednog da ubacim. Koga je on i tamo trepio? Nema ništa. Brate, koji kancer je stavio, što niste stavili s tem dva bikina ovde, brate? Kilo sam ga, dropo sam ga, dropo sam ga. Bra, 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 bra. Potovi armor, uzmi. Ajmo još jedan, još jedan, još jedan. Nije se perlao. Nije se perlao, nije se perlao! Uzmi godball sam. Zatvori, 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 Miki. Zatvori vrata, to. Evo, ovo je moj kill sad, ovo je moj kill, daj. Hitam, imam. Beg ja da ga killam sad, daj. Idi, gazite se gore. Oh, fuck, izgleda sam, a nisam, dobro. Čuti. Imao sam hitaš jednu. To mi reci, batica, ovdje završavamo epizod samo da killam ovog lika, gf, najbolji fight ikad. Uspješa fight, čekaj da imam F show. Zao sam dva killa sad, nije loš. I Mikiš uzeo dva killa. Razvalili smo ih pošteno. Kako? Ne seri!
Užmi ajte mi sam, pomoći. Dave, dave, evo sad ću. Ne seri, dave, ubio si ga kralju. Čekaj, nemam da ostavim iteme, brat. Mi kiša bez teo. Opala. E pa, Bloody Gang. Ako je god bovo. Brate, vi se svi zvali Bloody, to sam provolio. GF za vas, Bloody, brate, ripali smo uspoštano, lajna vez. Evo im lika, brate, piši mi neki gold rank u message, dođe F Home Kidaro, brate, jako aj. Ti to napisao? Dva bi kao dođe F Home Kidaro. A debe Kidao? I to je bilo to od druge epizode Grabulja Armiju, bacite taj like. I obavezno subajte Mikišu i Akija, njihovi kanali će biti u deskripciji kao i IP ovog servera. Pack vam je, znači, ovaj drugi pack je Luda Grabulja. Ne, Luda Grabulja 2.5k pack imate na mom kanalu, naćite ga. I drugari, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!